O prvim znacima da nešto nije u redu sa detetom. Cilj svakog roditelja je da mu dete bude zdravo i da se pravilno razvija. Vidljive bolesti je lako prepoznati, ali one koje se kriju, one ostavljaju roditelje često vezanih ruku. E, danas pričamo o tome koji su to prvi znaci da se detetom nešto nije u redu, a naši gosti su Ljiljana Simić, specijalizant dečije psihijatrije i Draga Sotirović-Školski. Dragana Sotirović-Školski, psiholog. Izvinjavam se. Odmah nakon najave, ja bih vas i pitao, Dragana, možete i vi, da li imate utisak da smo u posljednjim danima više nego ikada govorili i poentirali o tome da je potrebno, odnosno da kažemo stop stigmatizaciji mentalnog zdravlja? Ja bih rekao da smo u godinama za nama doslovno uvek govorili da nam je mentalno zdravlje stigmatizovano, da ljudi koji su mentalno oboleli nemaju hrabrosti da govore o tome i da je negde srž problema, dakle, počinjemo upravo to, u društvu koje je jako loše govori, odnosno mentalnom zdravlju. Znate šta je problem? Problem je što se svi mi loše osjećamo. Tako je, posebno. Tako da, kada vi to govorite sada o, recimo, mentalnoj bolesti, ali i mi smo vrlo uznemireni, teško nam je, tužni smo, nemamo energije. Povređeni smo, boli nas ovo sve na neki način. Hiljadu i jedna negativna emocija i u stvari uvek je problem tu između te granice, gde je tu zdravlje, gde je bolest. S mentalnim zdravljem je tu uvek klizavo. Ono što mislim da je osnovna stvar, to je preventiva u mentalnom zdravlju, rad sa mladim ljudima. Šta bi bila preventiva? Sistem. Aha. Sistem koji razmišlja. Meni je to malo komplikovano. Pa mislim, može da nam bude komplikovano. Mi smo došli dotle da nam je komplikovano zato što nismo razmišljali na vreme i nekako nam je neke jako važne stvari su nam postale sekundarne, a ono što je, ja mislim, manje važno, ne, možda nije nevažno, nam je postalo primarno. Tako da mislim da je u tome problem. Ako mislimo unapred o nekim stvarima, ako stvaramo sistem koji vodi naše potomstvo i našu decu ka nekom putu u kojem mi želimo da oni idu, onda ćemo imati mnogo, mnogo manje ovakvih stvari. Negde smo zaboravili na njih. Doktorka, evo sad smo imali jako lepu uvodnu temu i ovo što je rekla školski psiholog Dragana Sotirović. I imali smo, kada smo se pripremali na ovaj razgovor, jednu informaciju koju prenose i drugi mediji da skoro jedno od petoro dece ima neki oblik emocionalnog ili poremećaja u ponašanju. Meni se to čini mnogo, mnogo veliki, da je to mnogo veliki problem. Kako to u praksi vašoj izgleda? Hvala vam puno na pozivu. Meni kao lekaru specijalisti moram pre nego što odgovorim na vaše pitanje da se vratim na vaš uvod stigmatizaciju mentalnog zdravlja. Radeći skoro 28 godina u psihijatriji sa ljudima koji imaju mentalne poremeće, moram da vam kažem da je suština svega mnogih stvari u stvari ta stigma. I osjećanje stida kad neko boluje od psihičkih problema. Znate da je u narodu skoro poznato da bolje da čovjek boli i od najtežih bolesti samo da se ne vidi da su u pitanju mentalni poremeće. I to je negde kulturološka, nažalost, tradicija, možda i generalno planeta, ali na našem podnoblju je zaista to prisutno. Tako da mentalni poremeće i te bolesti nose sa sobom stid, nose izopštenje i socijalne sredine i neretko čak i porodica, pošto su to hronične bolesti, nažalost, tokom vremena posustaje i odustaje od svog nekog bolesnog čoveka. Tako da u tom nekom kontekstu i ne čudi što mi, stideći se kad su ljudi u godinama i kad imaju mentalne poremeće, teško se kao i roditelji suočavamo gledajući možda, a znate da smo, da je roditelj praktično je najosjetljivija stavka svakog od nas. Negde smo najbolećivi kad su deca u pitanju. Tu smo najranjiviji. Svakom segmentu gledamo da uradimo najbolje za svoju decu. Često
i neobjektivno gledamo na to. I te fine izmene ponašanja nam nekad promaknu ili ne želimo ni da ih vidimo, a nekad... Može li digresija jedna, izvinjavam se, govorimo o tome koji su to prvi znaci koje ćemo uočiti da nešto nije u redu sa našim detetom. U medijima smo čitali sada tokom ovog slučaja, naravno, da su to godine 3 do 4 kada dete ispoljava svoje prve reakcije. I sada bih iskoristio jedan potpuno privatan primer kada sam bio sa svojim prijateljima na jezeru, bio je piknik i četvorogodišnje dete, pa moram iskoristiti taj izraz, se doslovno iživljavalo nad glistama, seciralo ih je i tako dalje. I sada smo mi tu u društvu prokomentarisali, rekli da li je uopšte normalno, prihvatljivo da dete od 4 godine ima bilo kakav izliv takvog gneva, besa i mržnje prema jednoj glisti i životinji. Zašto vas to pitam? Sada kada se pominjalo to, kada se poredilo, ako vidite kod vašeg deteta da prepoznate, dosta se roditelja uspaničilo i ne može da razazna sada i da nađe tu sredinu šta je zapravo suština. Šta je suština i koji su to prvi znaci? Suština je da morate da poznajete svoje dete, pratite ga od nekog njegovog rođenja, sve korake prema tome i pre nego što je došlo da zlostavlja gliste, sigurno je još nešto drugo radilo, samo što je tada u socijalnom miljeu to bilo vidno i pokazano. Neko je u očijom. U svakom slučaju negde struka govori da su prve izmene ponašanja nešto na što treba da se obrati pažnja i da se prati. Sigurno da u svakom trenutku dete kad raste potpuno se razlikuje u svom razvoju, on njegov emotivni, kognitivni status je drugačiji. Razvija mu se telo, ali mu se razvija i duša. I prateći njegov razvoj kao roditelji, mi negde vidimo u kom kontekstu sve to ide. Naravno da roditelji ponekad imaju potrebu suštinski da nešto ne vide, možda i ne sagledaju, malo i ulepšaju, ali ipak prve izmene ponašanja koje su u skladu sa godinama, možda u kontaktu sa vršnjacima, u kontaktu sa porodicom, ipak se primeti da nešto tu odskače, pa su nam to neki signali da već moramo da se posvetimo svom detetu i možda malo detaljnije da razgovaramo s njim, da istražimo, da se spustimo na njegov uzrasni nivo, da porazgovaramo zašto je to tako, koleginica će sigurno to bolje pomoći i objasniti, da negde sagledamo u njegovom uzrasnom dobu šta je to, zašto se time bavi na taj način i na koji način, a onda donosimo odluke koliko je to ozbiljno i da li treba... Evo, upravo apropo toga, Dragana, postoje li ti neki skriveni znaci koji vi kao stručnjaci možete prepoznati, a roditelji, na primjer, ne? Znate kako, ja moram nekako taj vaš koncept malo da... Izmenite? Da, izmenim. Dobro, dobro. Tako je. Zato što kod mlade osobe u pubertetu i adolescenciji imate tu vrlo izraženu emotivnu buru. Dolazi do tih raznih hormonskih promjena. Emocije postaju izraženije. Vrlo često njih to uplaši i vrlo često te emocije potiskuju. To potiskivanje emocija stvara jedan unutrašnji pritisak koji oni opet nemaju zrele mehanizme odbrane kako da izađu na kraj sa tim, tako da onda to krene da praska kao kapisla. I onda to ne izgleda ni malo ono što bismo mi odrasli rekli normalno. Vi kada, pošto ja radim profesionalnu orijentaciju sa decom, između ostalog oni rade u tom nekom psihološkom testiranju i testove ličnosti, vi ćete videti da kada mladog dete od 15 godina, od 17 godina propustite kroz taj aršim i kriterijume odrasle osobe, dobijate vrlo često u stvari da nešto s njima, pa nije baš, nešto im fali. Bilo da su preemotivni, lako se razočaravaju, lako se osjećaju povređenim, ali to je nešto što se danas prilično ponavlja. Znači, kod mene dolaze zdrava deca i to je nešto što ja vidim u 80% slučaja. Ali postoji neka faza, što se može reći da je faza koja će biti prolazna, ili postoji zaista realan znak da to je problem i da se od tog trenutka... Da vam kažem, problem je što vi, evo, koleginica sigurno opet ima više iskustva sa tim drugim delom kada se pređe ta granica, ajde da kažem, normalnosti. Ali taj uzrast je vrlo buran i vrlo često ima tih oscilacija koje mogu da podsete
na neku patologiju, a da ne budu, a opet imate dece gde sve deluje idealno, gde sve deluje normalno, gde oni to uspevaju do nekog trenutka apsolutno da kontrolišu i onda to eksplodira u nekom trenutku. Pričamo o pubertetu i adolescenciji. Pričamo o pubertetu i adolescenciji, upravo o tom nekom uzrastu 12, 13, 14, 15 godina. Kad u stvari vidimo da je to... Jer sada ranije ulazimo u pubertet. To smo svi konstatovali sada ranije ulazimo u pubertet. Da vam kažem, ranije ulazimo u pubertet, ali je to krajnje individualna stvar. I sada vi imate decu koja kreću mnogo ranije u to sazrevanje, imate decu koja negde kasne, pa onda to krene brzo da ide. Tako da je to sve individualno. I to otežava u stvari i roditeljima, nekad i stručnjacima, da budu načisto čemu se tu radi. Humane nauke, nažalost, nisu egzaktne nauke kao što su fizika, matematika, hemija. Vi u psihologiji, psihijatriji i medicini imate da su 1 i 1, 2, ali nekad i da su minus 2 i plus 5. I jako je puno faktora koji nekad ne možemo ni da sagledamo, ni da uhvatimo, ni da izmerimo, da bismo onda do kraja mogli da predvidimo celu stvar. Evo, Ljiljana je pomenula negde da moramo pratiti decu i tokom ovih svih dana smo videli poruke razgovarajte sa svojom decom. Da li smo došli u situaciju da su to jedine jasne poruke, odnosno i ta roditeljska kontrola kao preventiva se često pominje i sada u kojoj meri je ona i dozvoljena i šta bi ukazali kao ključ te kontrole? Jeste, ako bismo rezimirali sve ove razgovore i stručnjake koji su do danas govorili, svi su davali poruku. Jeste da treba razgovarati sa svojim decom. Ja čujem i komentare ljudi sa strane, čak nekad i sa ljutnjom, kažu ali i mi razgovaramo sa svojim decom. Ali razgovori nisu uvek isti. Suštinski sadržajni razgovori od površnih razgovora i razgovora koje su u hodu se razlikuju. Možemo u porodičnom nekom ambijentu povremeno da imamo ta pitanja kako je, šta se dešava u školi. Ali ipak dok deca rastu, naravno sagledavamo dinamiku života, moramo da nađemo neko vreme kad se sadržajno uključimo u ta njihova pitanja. Kako rastu, deca imaju svoje teme koje su sigurno nama manje zanimljive ili su dečije teme, ali moramo da ih slušamo i suštinski, složit ćete se da pratimo, jer u stvari iz tih njihovih razgovora mi vidimo kako je njihova dinamika ponašanja van kuće. U kući možemo da imamo jednu sliku gde porodica ima svoju strukturu, gde se zna da su roditelji, ali izlazak napolje i njihovi sadržaj sa drugovima u školi, sa nastavnicima, odnos kako govore o svojim profesorima, odnos kako govore o svojim drugovima, drugaricama, nam daje neke indicije kako se to dete ponaša i mimo nas. Tako da su ti razgovori, to je u stvari suština. Ne pitati kako je bilo u školi, šta je bilo, nego ipak morate u jednom nedeljnom ritmu, da se posvetite njima i da ih pitate zaista suštinski sadržano, pa da čujete šta drugarice pričaju, kako se drugarice šminkaju, kako dečaci se oblače, koje su njihove ideje, kako se zabavljaju, na koji način govore jedni o drugima, kakve poruke razmenjuju jedni o drugima. Jer tada čujete da postoje Viber grupe gde su deca pojedina pristojna, da lepo se odnose prema drugima, a opet da neka deca iskaču u svom ponašanju i u ružnim i u psovkama i mnogim drugim poređajima koji nisu adekvatni, pa negdje od svoga deteta dobijate i neki njegov stav u odnosu na to. Morate ga saslušati. Šta ono misli o tome? To je suština razgovarati sa svojim decom. I mislim da je neka naša i poruka, verovatno i mi smo ovde, naravno da roditelji razgovaraju sa svojim decom, sa idejom da u stvari ti razgovori imaju svoju suštinu i sadržajnu. Moramo da ih saslušamo i moramo da čujemo i kad nešto kupuju i kad ne kupuju i kad rade ovako i onako. Na kraju krajeva nekad moramo i da poslušamo šta se na TikToku dešava, što nam apsolutno nije zanimljivo, ali negde je to sve indirektno pokazatelj. Roditelji su vas, baš vas, sa struku pohvalili. Juče smo Ognjen i ja imali jednu divnu emisiju i divne teme. Počeli smo sa roditeljima koji su zapravo rekli da slede vaše savete sada najviše. Nažalost, desilo se to što se desilo, ali eto sad sa vaše stručne strane i za vašu struku pitanje, sada je pomoć psihijatra i školskog psihologa preko potrebna. Da li je ova cijela situacija, nije dobar izraz, ali sad ne znam bolje, potpomogla u neku ruku da se roditelji otvore, da se ipak nekako preventivno više ponašamo prema sebi, prema svojoj deci, prema porodici, tražeći
odnosno vapeći za tu stručnu psihološku pomoć, pa neka je to i na uštrb ove situacije. Potpuno ste u pravu. Nažalost, ovaj dramatičan događaj izvuko nas negde i mi smo u fokusu, naša struka i koleginice, u fokusu smo svoje javnosti i negde zaista se trudimo da damo neke preporuke, neke smernice šta bi bilo opravdano. Ja moram da kažem i mislim da javnost malo zna da osim lekara specijalista psihijatrije kojima ja pripadam, postoje i specijalisti dečje psihijatrije i da je to posebna specijalnost, da su tu lekari koji su posle svojih studija edukovani da se brinu o mentalnom zdravlju dece i adolescenata. Mislim da mali broj javnosti to zna, to je možda mlađa kategorija specijalnosti, ali ti ljudi su profesionalno obučeni da prepoznaju kad roditelji dođu i da leče takve probleme i poremećaj ličnosti i bilo šta. I one najskrivenije znake, a istovremeno u timu imaju i ljude koji savjetuju roditelje kako da se ponašaju u tom kontekstu, psihologe, defektologe i čitave timove koje rade na tome. Tako da je to suština u stvari svih ovih naših nastupa, da ukažemo da zaista postoje stručnjaci, a i to smo, otvorena su vrata i svima, da sugerišemo, pomognemo, damo preporuke kako da se ovo prevazići. Vratili bi se na malo pređašnji pitanje i negde gde smo govorili o slobodama dece i kako povući te granice, i sada moram i vas pitati kako povući granice slobode, odnosno tog slobodnog prostora deteta, i da li se zapravo na bilo koji način, ako uspostavljamo te granice, ugrožava njihova sloboda i prava deteta. Podsjećiću na UNICEF i njihovu konvenciju donetu pre 30 godina. U Srbiji malo sporije govorimo o tim pravima i često kada govorimo danas nakon ovog slučaja o pravima deteta, doslovno svako u Srbiji unutrašnje bi rekao, ma šta bi ja tom detetu, kakva je njegova prava. Ja bih rekao da moramo da vrlo obazljivo govorimo o tome, ali pre svega toga, ako govorimo o toj roditeljskoj slobodi, da li ih mi ograničavamo i da li su te granice u suprotnosti sa pravima deteta koje je UNICEF doneo? Znate kako, evo pođite od sebe. Kada god učite neku novu ulogu, kada dostignete jedan nivo pa sada idete stepenik više, razvijate se ili učite dalje, vama je važno da znate šta jeste, šta nije. Da znate koje su te osnovne koordinate koje ćete prvo naučiti, a posle ćete moći da pravite još i da uvedite neke detalje i da vidite da to nekad jeste tako, nekad nije tako ili tako da. Te granice su jako važne deci u razvoju, zato što su oni u tom periodu zaista jako se puno menjaju i fizički, i mentalno, i emotivno, i socijalno. Puno toga oni moraju da nauče. Znači, sve se to uči. Tako da, ako im sve granice ukinemo, pa sad kažemo, ok, mislim, može i ovo je dobro, i ono je dobro, i ovo je tvoje prava, i to, oni se osete izgubljeni. I mnogo im je teže. Naravno da može da bude, da vam kažem. Sve je, mi ne živimo u crno-belom svetu. Uvek je, nije pitanje sloboda ili granica. Pitanje je koliko slobode i koliko granice. I to je mnogo teško odrediti tu finu nijansu gde treba da stoje te granice, nego ići to jedno ili drugo. Ali zato treba doći kod vas, jer ćete vi odrediti stručno i pomoći. Moram da kažem, to je individualno. Zavisi od deteta do deteta. Jasno, jasno. UNICEF je negdje rekao da je zapravo potrebno da svako dete dostigne svoj potencijal, svoju mogućnost bez ikakve diskriminacije. Kada govorimo o pravima deteta, zašto to pominjem? U Srbiji nekako kuburimo sa tim sprovođenjem određenih stvari u odnosu na svet gde su razvijene podrške i razvoju i obrazovanju kod svakog deteta. Kako to u svetu izgleda? Imate li nekakve podatke zbog čega kaskamo toliko za svetom? Šta nam nedostaje da i mi zapravo možemo na ovaj način da se bavimo najmlađima? Imamo li neku dobru formulu od koju možemo da iskopiramo i sveta da nama služi? Ja pravo vam kažem, zastupam to da smo mi imali mnoge dobre formule sami od sebe i da nismo morali da prepisujemo ništa od ostalog sveta, jer ostali svet ima svoju tradiciju i svoju funkcionalnost, a naš svet ima svoju. Znači, ne možemo mi da se poredimo sa nordijskim svetom, jer oni imaju svoje milje i svoje dinamike i porodične i životne. Pa i mentalitet i tradiciju na neki način, recimo, i tako. Suština reči je to.
mi imamo svoje. I svoj odnos, svoje porodične neke odnose. U odnosu na to mi moramo negde da se baziramo i tu negde da tražimo rešenja u tom kontekstu. Što se tiče prava deteta, trendovi naravno postoje, apsolutno podržavam da treba da postoje prava, ali uvek se zaboravi da svako prava nosi obavezu onda. Pa su to negde i nespojive stvari, odnosno spojive stvari. Ako neko ima prava, onda mora da zna, što kaže koleginica, granice, pa tim i koje su i njegove obaveze. Znači, u svakom slučaju treba negde unormaliti sve to što dolazi, što prihvatamo i usvajamo i da se svede negde u opseg, naravno, ovog podneblja, kako mi funkcionišemo da se ovde prilagodi tome. U osnovi prava deteta leže i potrebe deteta. I sada, koje su to potrebe i da li u istim roditelji preteruju? Šta mislite, Dragana? Pa, najveća potreba deteta je za razvojem i za sigurnošću. Potreba za razvojem nekad, hoću reći, to ispunjavanje te potrebe za razvojem jeste upravo staviti pred dete vrlo jasno koje su njegove obaveze na isti način kao i koje su njegova prava. Tako da upuštanje dete u neke nove situacije, nekad to izgleda da je vrlo zahtevno, dosta teško, oni ne vole te promene. Vrlo često ono što je meni interesantno i ono što ja sad mogu da zapazim jeste da dok smo mi bili mladi, mi smo voleli da probamo nove stvari. Deca danas kada dolaze dosta su uplašena i mnogo češće se drže onoga što im je sigurno, što im je jasno, što im je pozitivno. Jako ih je teško nekako gurnuti u te nove stvari. Zašto? Zato što se svet oko njih strašno brzo menja. Svi mi imamo određeni potencijal za menjanje. I ukoliko je ta promena suviše velika, da prosto ne možemo da ispratimo tu promenu, ona postaje kontraproduktivna i mi u stvari i stagniramo i možemo i da regrediramo. Bojim se da ovo insistiranje na stalnim promenama, imam utisak da je marketing, ekonomija, da su razvoj vezali za promenu, pa vi vidite danas kroz prazne proizvode, to je non-stop neko menjanje. Vama se čini potpuno nepotrebno. I onda je to prejako. Tako da i deca... Znate li kako sam naučila da plivam tako što su me bacili u vodu? Ja mislim da danas zaista pričamo o tome. Nekad smo zaista, nismo znali za strah, a današnja deca upravo ovo što ste rekli. Hiperprotektivnost roditelja na neki način postoji. Hiperprotektivnost roditelja i ona sintagma da se ne muči kao što sam ja i zaštititi prezaštićeno od svega. Ja moram da kažem da moguće da je i naša struka negde doprinela tome. Mi smo stalno pričamo o toj nekoj dobrobiti deteta, pa da budemo nežni, pa da budemo... A što je onda zaključak, izvinjavam se, evo, da privedemo kraju temu? Zaključak je da dete mora da, znači, podjednako ima, i mi evo i danas kada pričamo o stresu, mi samo pričamo o negativnom efektu stresa. A to je ono, ne postoji crno-beli stres, ovaj svet. Nije stres samo negativan. Stres je podjednako pozitivan i on također podstiče razvoj. Tako da naše dete je prirodno da i nekad upadne u neku situaciju koja nije pravedna za njega. Neki profesor ili neki učitelj, neki nastavnik. Nije baš blagonaklon. Ali to može da bude vrlo korisno za dete jer će ono prosto dobiti tu malu injekciju stresa kao kad dobijete kroz vakcinu malo virusa da bi vaš organizam se navikao, stekao imunitet i očvrsto i ojačao. Tako da te male nedaće ili teškobe ili negativne situacije mogu da budu podjednako korisne za dete. E sad, opet je to važno odmeriti kad, kako, za koje dete, koliko. I vrlo individualno. I vrlo individualno. I to je ono što roditelju stvara problem i zato oni vrlo često i pitaju stručnjake, a i mi stručnjaci u stvari možemo da dajemo savete samo na osnovu tog. I ako imamo konkretno dete, pa znamo kakvo je, pa onda možemo da kažemo roditelju pa može. Jer suština svega je individualni pristup. Direktno svako. Znači svaka jedinka za sebe, svaka porodica je za sebe i tu negde
traži involviranje u odnosu na onog ko sedi ispred nas. I razgovarajte sa decom, a i sa stručnjacima, kao što smo Ognjen i ja. Danas mnogo nam je koristio ovaj razgovor. Hvala vam.